Nastavili smo dalje, ali samo do Trga Slobode, na kom je Zrenjaninska filharmonija okupila mnoštvo publike, koja je sa velikim uživanjem slušala filmsku muziku iz naših najproslavljenijih filmova. Možemo da konstatujemo da je još jedno veče zaista uspešno prošlo, publika je oduševljena, a da ne kažemo da je ovo bio zaista pun pogodak. Meni je drago što smo eto po treći put uspeli da se približimo zrenjaninskoj publici, meni je srce puno posle ovog koncerta. Stvarno su bile numere one koje čini mi se da smo pogodili u srce publici. I to je rezultiralo ovakvim aplauzom i evo drugim bisom koji sada sledi. Ono što moramo da primetimo jeste da je veliki broj publike došao, trg je preplavljen sa ljudima. Ja sam rekao da ste apsolutni pobednici bar do sada što se tiče okupljanja publike. Mi smo domaći brend i drago mi je što iz godine u godinu ide na bolje. Znači sve više i više publike očekuje i dolazi na naše koncerte. Što, eto, vidimo da je to rezultat našeg dobrog rada. Sjajna filmska muzika, podsjećanje na one nekadašnje lepe dane, na naše junake iz onih filmova i sigurno da je ovim ljudima probudilo tu neku nostalgiju. Naravno, prošle godine smo svirali muziku iz svetske kinematografije, a ove godine imali smo dve, tri numere domaće. I vidjeli smo da je tu publika reagovala bolje nego i onda smo ove godine rešili da ceo program posvetimo domaćoj filmskoj muzici i kao što vidite imali smo uspešan koncert. I gde možemo da vas vidimo posle ovih dana piva? Posle dana piva pripremamo koncert povodom List Festa i još jedan koncert sa našim mladim talentima i novogodišnji koncert, 4. januara tradicionalno. Mi ćemo da propratimo vaše dešavanja i želimo vam puno sreće. Hvala vam puno. 32. Zrenjaninske dane piva nesumnjivo je uveličala i Zrenjaninska filharmonija, koja je po mom skromnom mišljenju i zvanični pobednik ovih dana piva, naravno zato samo što je okupila najveći broj posetilaca. Možete da vidite da je ovde upravo Trg Slobode preplavljen sa posetiocima koji su došli da uživaju u legendarnoj filmskoj muzici, da ne kažemo u muzici za sva vremena. Kažite mi, koliko ovo budi vaše uspomene? Veoma.
veoma, to je sve iz mojih mladih dana i ovo je jedan pravi umetnički dojam koji vredi čuti i videti. Koja nas vraća u neke mlade dane, u neke lepa vremena, lepa druženja. I svaka čast na ovome i kamo sreće da ima ovakvih događanja više. Mislim da je ovo pravi pogodak za ovu manifestaciju. Koliko vam se sve ovo dopada? Divno je. Treba i Zrenjanin da ima tako nešto uvek. Da li vas ovo vraća u neka davna vremena? U neka, da kažemo, srećenja vremena? Srećenja pre 30 godina. Fenomenalno je. Fenomenalno. Zvališ filmsku muziku? Da. I sigurno da se sad podsjećaš kada si bio klinac, kada si gledao ove filmove i u njima pronalazio svog idola? Pa slabije gledam domaće filmove, ali muzika mi je poznata zaista. Ovo je fantastično. Bez obzira koja je tema, da li je filmska muzika, da li su slovo arije, uvek je, kao što se i vidi, mnogo dobro.